Pet dana posle curenja amonijaka iz cisterne i iskliznuća vagona teretnog voza kod Sopotskog Hana, juče je uklonjeno 6 cisterni na železničku stanicu u selu Staničenje, a danas će, prema rečima zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića, biti uklonjeno još 8 cisterni, najverovatnije na pruzi ka Dimitrovgradu. Posle toga će početi sanacija pruge i bit će uklonjene 4 cisterne koje su se prevrnule. Mi smo ovde na području gde se desila nesreća, ali i izvan obezbeđenog mesta koje obezbeđuje policija, zato što želimo da ispoštujemo posao koji tužilaštvo i policija rade, a i ljudi iz infrastrukture železnice. Ono što je novo jeste da danas bi trebalo da deo kompozicije ode do Staničenja, a drugi deo kompozicije do Pirota, pa posle za Dimitrovgrad, prema informacijama koje ja imam, ali takođe da ponovimo da kontaminaciju u vazduhu i sadržaja amonijaka nema. Gradski štab za vanredne situacije koordinira sa infrastrukturom Železnice Srbije, policijskom upravom, sektorom za vanredne situacije i svim relevantnim organizacijama, kao i sa meštanima sela Staničenje i Sopot, kaže Colić. Lokalna samouprava je spremna da za meštane Staničenja obezbedi pijaću vodu u slučaju da to bude neophodno. Kritičan moment će biti podizanje cisterni koje su pored pruge, kaže Colić. Očekujemo od infrastruktura železnice da nam prosledi informaciju tačnih trenutaka kada će se to raditi. Nakon toga ćemo mi otići do Staničenja, razgovarati sa ljudima ovde na Sopotskom Hanu, biti svi u pripravnosti i ono što mene interesuje je zapravo da se to desi što pre i da ne uzimamo vreme, ali sa druge strane da ne ugrozimo bezbednost i zdravlje ljudi. Iskoordinisat ćemo i tu akciju zajedno sa policijom, sa infrastrukturom železnice, sa kriznim štabom i nadam se da će sve proći ok. Ekipe Zavoda za javno zdravlje Pirot sinoć su uzorkovale vodu iz seoskog vodovoda u Staničenju i iz reke Nišave. Iz mreže seoskog vodovoda uzeta su 3 uzorka i rezultati pokazuju da su svi uzorci hemijski ispravni i da voda može da se koristi za piće. Rezultati hemijske analize vode reke Nišave kod Staničenja pokazuju da je ona 3. klase sa umerenim ekološkim statusom. Rezultati hemijske analize vode kod Bele Palanke pokazuju da je ona 2. klase sa dobrim ekološkim statusom. To znači da voda u Nišavi na obe lokacije nije u riziku za biljni i životinski svet. U zavodu kažu da će i tokom praznika uzorkovati vodu 2 puta dnevno i iz seoskog vodovoda u Staničenju i iz Nišave.